lepo napredujemo. A šta, šta je sad? Trese me krosnica. Magnuse? Vilenjaci su otporni na viruse, ali ako se jedan od njih ipak razboli, zarazit će čitavu grupu. Potpuna katastrofa. Ovo nam treba. Šta? Kupi 92.000 gumedića sa vitaminom C. Odeš, vratiš si gotovo. Misliš odmah? Odmah, naravno, nego šta? Nećeš valjda sedeti iskrštenih ruku. Nisam stigao da pregledam sanke. Uređaj za nevidljivost ne radi. Klizake su tupe, a prednji raz mi se izduvao. To je samoubistvo. Baš je slatka. Odeš, vratiš si gotovo. Pazite, prolazimo kroz onu sa dosta turbulencije. Sledit ćemo tamo kod one velike crvene igračke. Polako, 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 stani, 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 stoj! Tražim vitamine za vilenjake. Dajte mi 92.000 gumedića. Da, da, naravno. Kako da? Ime? Deda. Prezime? Mraz. Mislim da treba da uradim malko test. Ja. To će pomoći da moji vilenjaci ozdrave. E, ovaj je baš kroz pobrljavio. Tako je. Ja sam advokat i ovde sam da vam pomognem. Svatate li da ste u zatvoru? Da, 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 igramo se zatvora u Monopolu. Dajte mi kockice, dobit ću 2 šestice i ja odoh odavde. Možemo li malo da jašamo, Irvasa? Ne, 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 ne. Molim te! Ne! Ljubi! Odlično! Shvataš li šta će se desiti ako po prvi put u istoriji deca ostanu bez novogodišnjih poklona? Ne. Nija, ali ako ne nađem lek, neće biti nove godine! Ja sam Deda Mraz i moram da podelim poklone. Brzo! Nemamo vremena! To mi je pomoglo da shvatim da se stvari ne događaju pomoću čarolija. Već da se treba boriti za one koje volimo. To je bio govor prošlogodišnje Mis Sveta od reči do reči. Deda Mraz i kompanija. A to partan na jeziku Irvasa? Kaže se. Ne, ne, nije tako. Rekli ste hoćeš li voćni jogurt sa jagodama. Upravo je rekao da hoće.